dragi prijatelji, evo slušamo Saru Reljić, moju koleginicu iz zadruge, pesmu Čaki i Dada. Moramo malo da smanjimo Saru. Dobro, jednako je mala, neće zaveriti što je smanjujemo i mi. Ništa toliko zadruge, ovo inače Pradu puštam sve dok Sara ne izađe iz zadruge, moja prijateljica, kao znak protesta što ovi zezaju što je ne pušta iz zadruge. Ništa, ja sam teo danas da pričam, to jest pričam o gastabajterima. To su ljudi koji strašno vole da se kurče. Jako. Oni odu tamo na zapad, rade oni po 10, 12, 14 sati, znaš. Debili, ne znaju da žive. I onda oni, njihov najveći motiv je to da zarade i da dođu ovdje da se kurče. Znaš, oni dođu sa novim kolima, provozaju je tri puta oko sela, razumeš, da svi vide. Da. Evo moj burazer, došao iz Kolandije, pre jedno par dana nova kola, znaš, hvali se on 130.000 evra, ajde, poverovno, ja. Znaš, kaže, to je platio, znaš, na kredit koji redovno plaća, razumeš. Radi on po 16 sati, znaš, ima on para, razumeš. I kaže, jednom nedeljno, odem sa prijateljima na jezero Miroslave, rošti, družimo se, jednom nedeljno. A ti, Miroslave, kažem, ja ono, ustanem ujutru u 12 sati, odem, ono, dočkujem sa sestrom, podignemo partiju tablića, onda odem po njenu malu zabavište, jer sam izgubio na partiji tablića. Odem, uzmem malu, ono, uzmemo sladoled, kupimo Coca-Colu, popijemo Coca-Colu, podrigujemo do trećeg dnevnika na nju. Mesto da on mene, ja njega rasplačem. Da, tako treba protiv gastabajtera. Tako se oni rasplaču. Znaš, i onda ono njihovo kurčenje se malo umire. Evo, ja sam imao jednog prijatelja koji, zamislite, radio je 25 godina u Austriji. Samo arbajt, arbajt, arbajt. Štedio čovjek, napravio dvorac, okej. Okay. I zove nas na useljenje. Zamisli, budala ti još zove na useljenje, da vidiš ono u šta je on glupo investirao. Ima tu 20 soba, to je zaista dvorac, ali šta kupiti toj budali za useljenje? Da ugasi, nije Sara. Šta kupiti? Ja sam kupio mu klompe. I on nije skonto zašto klompe prvih dana za poklon, ali vremenom je shvatio, znaš, on ne može noću da čuje ni plač deteta, ni čantranje žene, ali je život proćerdo radeći na zapadu, pa noću bar da čuje te klompe dok korača tim dvorcem, da ga malo, što kaže, opametimo da je proćerdo mladosti i zdravlje za bedne pare. Toliko, dragi moji, ništa, pozdravim vas puno. Što se tiče zadruge, kažu da sam bio jako dosadan, okej. Okay. Nisam ja kriv, kriva je moja majka koja je prosila vodu za mnom i kad sam polazio rekla mi, sine, samo da ti se ne smeju. Auf Wiedersehen. I nemojte glasiti za Sarina.